Zove te Đorđ. Doći ću kasnije. Odmah. Excuse me. Družile se, družile naše suze dve. Družile se. Kavo, Đorđ. Zdravo, Đole. Šta je s parama, Šojiće? Može, Đole, pa vidiš da radim. Vidim da ždereš. Ma nije, Đole, to su stranci, Singapurćani. Svaćaš? Ne shvatam. Kako, bre, ne shvaćaš? Mi prodajemo, oni kupuju. A tebi masna provizija. E, jeste, Đole, vidiš da shvaćaš. Sve. Đole. Moje pare, Šojiću. E, izvini, Đole, ja sam neki mlad lukci. Idi sad i dobro se nažderi. Da se nažderi? Jeste. Jer ako mi do sutra ne doneseš pare, to će ti biti poslednji mladi lukac u životu. Hvala, Đole. We'll be right back.
Vito! Vito! A? Pa zar ne vidiš koliko je sati? Koliko sati? U sunci. Košulja i potkošulja i gaće. Pa šta ovo treba da znači? To znači da nam je mašina već mesec dana u kvaru. Pa zar juče nisu dolazili servisa? Jesu, dolazili, otvorili, zatvorili i otišli. I šta kažu? Da je bacimo. Da bacim veš mašinu. Kao svako đubre odneseš na ulicu i ostaviš pored kontejnera. I da kupim novu? Pa naravno. Da istresem iz džepa 100 miliona? Pa ako hoćeš čistu košulju, istresi! Pa samo ti nisu rekli iz kog džepa, da li iz ovog, ovog ili možda ovog? Ja se izvinjavam što prekidam vaše izlaganje o financijskoj situaciji. Jeste mi vi možda ispraznili bojler? Ja lično. Zato što ja treba da perem kosu. Baš me briga za tvoju kosu, ja moram da skuvam veš. Halal vam vera. Svaka vam čast, Pantići, u 21. vek ulazite kuvajući veš kao makarone. Sačuvaj, Bož. Hoću da prevedeš mojim gostima iz dalekog, ali nama prijateljskog Singapura sledeće. Moje preduzeće raspolaže s ogromne mogućnosti. Our company possesses great potential. Hoću da sarađujem. We do want to cooperate. A imam iz čega. And we have the means. Imam kadrovi. We have qualified staff. Imam planovi. Complete imam plans. Projekti. Project. Sve, sve, sve. Everything necessary. Al nemam kapital. But we do not possess the capital. Međutim, ja se nadam. However, we hope. Da će i ovaj problem da bude prevaziđen. To overcome this problem. Na obostrano zadovoljstvo. To our mutual satisfaction. A u duhu tradicionalno prijateljstvo s bratski singapurski narod. In the spirit of traditional friendship with the friendly people of Singapore. Jesi prava. Sve osim padeža. Pantić još nije došao. Pa diga je sunce mu jebe. Ovo ne me ne prevodiš. Vidite, ljude, hoće još jednu turu. Would you like another drink? Yes, please. Ma hoće, donesi još jednu turu, napatit će račun. U redu. Ja se izvinjavam. Prevedi dužnost. Yes, please. Lopova, mamicu mu, lopovsku, gledaj, gledaj, vidi, vidi, ovdje uštiješ, ju. Šta ti je uradio? Ne diraj pistolj! Ma šta, pa skroz me po cepu, vidi šta mi uradio. A ti ko da si lovio divlju svinju, a ne lopova? No, gore od divlje svinje. Čupa grebe, pa ritno me nogom u stomak, šta? Ovo moram i da perem. E, dva puta sam pucao, on beži, neće da stane mamicu mu lopovsku. Pa nije lud da stane kad pucaš u njega. Pa pucao sam u vis. Mama, mama, otkači se, otopi štolj, ako Boga znaš, sklanjaj ovo, sakati će nekog. A ti skidaj moju majicu. Da skine majicu, ja. Pa da idem go u preduzeće, jer to želiš? On je opet isključio bojler. Šta mene pitate? Neko mi stalno isključuje bojler, vi to radite namerno. Za koga se pirkaš svaki čas kad te niko neće? Da ima muža kao što je tvoj, ne bih se ni ja pirkala. Šta fali mom mužu? Fale mu pare. Nema pišljivih 100 miliona, kupi mašinu, nego kuvate veš na špore. Kakav veš?
Kakav veš bre, kevo je sam rekao da skuvate gala ručak, pa danas mi dolazi verenica. Otkud gala ručak 27. u mesecu i od čega? Slušaj bre, Mito, daj 100 cigli za tu mašinu i sklanjaj na veš sa špored. Radije ću za ti 100 cigli da kupim 100 košulja pa da ih menjam svaki dan, više mi se isplati. Vama se najviše isplati da pare date meni pa da odemo dalje. A? Za 100 miliona. Za milijardu, Pantiću, pa da odemo odavde odmah. A, na Bahamska ostrva da sunčaš dupe. U svoj stan, gospođo, za razliku od vas, mene u kolektivu u kome radim visoko cene i nategli su 2 milijarde za moj stan. Čuješ ti ovo, Dimitrije Pantiću? Čujem, čujem. A kad si ti od svog preduzeća dobio pišljiv dinar? Nikad! Pa mene nisu mogli da nategnu kao nju. Sram vas bilo te ćelave glave. Slušajte, gospođice, kada su vas, da izvinete, već natezali za te 2 milijarde, zašto ne dadoše i treću, nego treba Dimitrije Pantić da zalegne? E, veram ga. Verovatno nisu bili zadovoljni. E, za ovo ću da vas tužim sudu. Pišite. Pošto se Dimitrije Pantić nije pojavio na radno mesto do 8:40, pristupilo se s nasilno obijanje njegovog pisaćeg astala. Pristupite obijanje. Srećko, da ne zaglavimo ćorku. Počnimo res obijanje. Pošto je pisaći astal nasilno obijen, u fioki istog nađeno je sledeće. 1. Kožna tašnica Strajfešlus u zagradi Pederuše. Brijaći pribor, komada 1 za depiliranje. Peškirić upotrebljavan. Jozvoci. Naočari bez levo okno, komada 1. Rešo zgajtan, komada 1. Razbludne noći, gospođe Kasandre. Erotski roman. Zaboravio tašno. Baš me briga. Kako baš me briga? Pa svaki dan ovaj tramvaj neko nešto zaboravi. Zar nećete da uzmete ovo? Ma nemam bre čovječe vremena, jedem bre, šta ti je, nemam vremena kada skupljam tuđe stvari. Znam, ali ko zna šta je čovjek zaboravio, ja ne želim da mu otvaram tašno. Nemoj ni da otvaraš, ja ću ti kažem bez otvaranja šta ima unutra. Ima ladan burek, ima prljav veš i ima prazan šlajpik bez para, inače ima para ne bi se gurao ko stoko da utrvaju. Vaša je dužnost da ga pronađete. Moja bre dužnost da vozim, razumeš? Moram na vožnju, ajde izlazi, 9 sati. Tužba za neplaćenu kiriju, vodu đubre, mesec mart. Papiriki razni, više komada. Pa di si ti, Pantiću? Tramvaj. A di su ti projekti, Pantiću? Tu su. Nosio si projekti van preduzeće, Pantiću! Šećer i vodu. Pa da radim, Šojiću, da radim, sve sam proveravao. Celu noć oka nisam sklopio. Pa naravno da nisi oka sklopio, Pantiću, jer po ceo dan čitaš erotski romani, Pantiću. Pa si obili, podvalili parče, oštetili pijoku. Oštećemo imovinu na teret Pantića. Ja da platim. I treći viski. Koji treći viski? 2 su popili za reprezentacije, a treći na tvoj račun, Pantiću. E! Pa ćeš sledeći put da paziš kad će da dolaziš na posao, Pantiću. Pa požuri, Pantiću! Singapurćani tamo sede sat jedan. Doći ću, doći ću. Ajde.
zalepit ćemo to. Kako reče? Popravit ćemo, pisat će jasno. A ti si taj novi majstor, a? Radivoja Rađa Srećković. 10 dana poručujem da se dođe i popravi, ova raletna tebe nema. A kad je u pitanju razvaljivanje, odmah si dotrčao sa celokupnim obijačkim alatom. Pravit ćemo i rolet. Lopovsko preduzeće, pajseri, kalauzi, burgija, samo vam dinamit vali. Za ovo vređanje, žalit ću se. Dobar dan. Prenesite, gospodi, moje izvinjenje. Već smo se naizvinjavali, Ante. I objašnjenje. I naobjašnjavali. Prevedi našim prijateljima da će sada drug Pantić da iznese naše mogućnosti i s čime raspolaže. Gentlemen, please, would you direct your attention to Mr. Pantić, who shall exhibit our possibilities and what is at our disposal? Yes. Ajde, bre, Pantiću. Pauze 10 minuta. Šta da im kažem? A? Šta da im kažem? Ma kaži šta hoćeš. Šta će ti ovde? Popravljam roletnu. Roletna je dobra, izađi. Kako bre dobra, nemoj sad doći u neću, jer kaže da 10 dana juriš majstora ti dođe. I sad si baš našao da dođeš kad imam pune ruke posla. Kakvog posla? To te se tiče. Ajde, izađe i nosi te merdevine. Jesi čaknut bre ti. Viš da je zrđala, neće da funkcioniše. A šta ovde funkcioniše? Telefon štuca, radijator curi, šteker razvaljen, samo struja što me ne ubije, a ti si uvatio za tu roletnu kopijan za plot. Izlazi! Eeeej! Tužit ću ti za ovo. Šta se ovdje događa? Ja ovo pravim. Roletu ovaj me onemogućava. Izađi, Ujo. Ujo, izađi. Kako si, Pantiće? Dobro sam. Ti ideš negde, a? Da, ali vratit ću se. A jel ti znaš, Pantiću, da kod mene još sede Singapurćani? Znam. A znaš zašto sede, Pantiću? I to znam. Pa di su ti projekti, Pantiću? Eto, trenutno ne znam, Šoviću. Tebe izgleda nije ni briga, Pantiću, jel da? Idem da ih nađem. Važno je da si sebe obezbedio u taj peškirić, a što radni ljudi u ovaj kolektiv gladuju, Pantiću, tebe boli uvo, Pantiću. Hm? Ovo, bre, nisu moje pare, Šojiću. Pa znam da nisu, Pantiću. Pitan se čije su. Našao sam ih. Slučajno. Sasvim slučajno. U autobus. Pa ne, u tramvaju. Oće to, Pantić, oće. Svud okolo jure tramvaji, puni s devize umotane u prljavi peškirići. Ja ću projekte da pronađem, Šojiću. Oće i to, Pantiću. Al kad? Kad me pustiš da izađem. Pantiću, ako za pola sata projekti ne budu na astal ispred Singapurćani, dobit ćeš otkaz ispred uzeća. Dobar dan. Danas oko 9 sati zaboravio sam jednu tašnu u tramvaju. Koji broj? 12. Kako je izgledala ta tašna? Od crne kože malo izlizana. Pa evo vam je u ruci. A to nije ta. Znači imate dve tašne. Ono je druga. A ova je isto izlizana. Slušajte, druže, ono je tašna sa strogo poverljivim dokumentima o međunarodnoj kooperaciji. Evo tašne koje ima. To su dve ženske tašne od Skaja i drugih nema. A evo ovom. Ovo je sve nađeno u našim vozilima. Tu su 78 dugmeta, dvome, dve cipele, 4 minđuše, jedna iščupana kragna, kozan tregeri, 5 kišobrana i drugo nema. Kako nema? Kako može da nema? Pa vaša je obaveza da mi vratite dokumentaciju. Naša je obaveza da prevozimo ljude, druže.
Pa idem, idem, lepo i prevozite, bez dugmića, cipela i kragni. Još malo pa ćete tu da ređete otkinute uši i izbijene zube. Nemojte da vičete, molim vas. Da li je danas neko možda dolazio i tražio ovako sličnu tašnu? Ne, nije. Ćete pojesti. Dodaj mi te slani. Pa čuje neko da zvoni, ljudi. Pa zar ne vidiš da ne mogu glavu da dignem? Koji ovo ludak, maj. A ti si? Ćao. Jel mogu najzad da uđem? Pa koliko je to sad? Dva, kao što si rekao. Znači što sam se uspao. Ajde, izvoli. Ajde. Dobar dan. Ovo je moja baka. Mila mi je. Ko ti je ova? Verenica, bako, Verenica. Pa ova nije ona ista. Koja je ista? Ma pusti, baka malo izlapela, znaš. A, evo je moja mama Pesinda. Mila mi je. Moja Verenica Mirjana. Osobito se radujem. Izvolite, sestri. Izvoli. Ja bih samo ruke da operim. A, pravo, izvoli. Ti si, majko, mogla malo i da se dotereš, znaš. Kaš! Jedva sam ručak spremila. Hoćeš infrakt da dobijem. Bolje pogledaj se. Sinko! Ova ti je još goljavija. Ma nije još goljava, nego mršava, bako. To je danas moderno. Ti se ne razumeš i molim te, čuti. Dej, samo nalaziš. A čuti! A ti si bar mogla malo i da se nasmeješ. Pa smejala sam. Jesi, dresi mi otrala. Pazi, ako mi ova pobegne, prvu sa ulice ću da dovede, prvu. Evo mene. Sedite, deco. Izvoli, sedi. Hvala. Izvoli. Ali... Dobar dan. Ovo je moj otac. Mito, da ti predstavim moju Verenicu. Milo mi je. Skoro. Ostavi me na miru, nije mi dobro. Mi dobro imamo goste, čuješ? Sad će on. Izvinite, gde vi radite? Ne radi nigde, nema stan i crkava od gladi. Branko. Ma pusti me, znam sva pitanja unapred. A ja sve odgovore. Pa izvolite, evo, to je sve što je Bog dao. Hvala. Ovo je samo predjelo. I predjelo, i glavno jelo, i čušpajz, i melšpajz. Pa sam ti rekao da skuvaš nešto gala. S čim? Kurveštija, to je vaš sin. Mito, sine, izvini. Prestanite da gasite svetlo, sedite, jedite. Moj. Šta da jedem, onu smrdljivu salamu? Na kojem ali sam crkla sinoć. Pa nije to ta salama, mama. Pa kako nije to? Sve su iste. Džumre i džumre. Ovo je ono o kojoj sam ti pričao.
A šta ste vi to pričali o meni? I dokle ćete me olajavati kod svakog koji ovde dođe? Dok se ne iseliš odavde. Moja verenica za vas nije svako. Iselit ću se kad odrešite kesu, gospođa. Koju kesu? Mene ne natežu da punim kesu, ja sam udata žena. Udata za ovcu. Nađi ti sebi takvog ako možeš. Ne mogu, takvog je teško naći. Moj muž je pošten čovjek, njegova kesa je prazna. Prazna mu je glava. Mito! Zar ne vidiš da sam doveo verenicu na ručak? Jači ručak. Ako hoćete moju sobu Pantići, da se u njoj razmnožavate i rađate nove Pantiće, skupite tu pišljivu milijardu. Slušajte vi, baba devojko, Pantići se ne razmnožavaju, oni se rađaju. Mitu Pantića niko nije natezao i on je cenjen u svom preduzeću i odobren mu je kredit. A tu vašu pišljivu milijardu dobit ćete koliko sutra i hoću da vam što pre vidim leđe, je li jasno? Jeste, kad vidim tu milijardu. Drago mi je da smo se upoznali. Branko Pantiću, imaš moj blagoslov. Čele. A ti, Sido, dobijaš novu mašinu za pranje veša. Šta kažeš? Ništa, mama, ništa. Molim. Kupit ću ti aparat za uši! Šta viče toliko? Pa nisam ja gluva. Šajić na aparatu. Ovde Đorđ. Đole! Otkud ti je Đole? Šta je s obećanjem? Obećanje? Koje je obećanje, Đole? Hoću lovu Šojiću i to odmah. Đole, Burazeru, bit će love, ne brini, Đole. Spremi kesu za đubre Šojiću. Kesu? Pa što kesu, Đole? To će ti biti večna kuća. Đole, čekaj, može biti da si tim uvređen. Đole, Burazeru. Izvinjavam se. Ništa, ništa. Ritaju se kao stok. To je taj napredak. Nekada su konji vukli tramvaja, sad se voze u njima. Kuda ide taj napredak, nije mi jasno. Izvinite, ja vas pritiskam. Ne, samo me pljujete. E, tu vam ništa ne mogu. Juče sam izvadio dva zuba. A možete bar da ćutite? Kako da ćutim? Kako da ćutim? Mladi sede, a ja sa operisanim venama stojim pola sata, stojim na jednoj nozi. I to mojoj. A izvinite. Jeste li videli kakva je naša omladina? Niko da ustane da ustupi mesto. E, zbog takvih se ja i vozim tramvajem. Pre neki dan su mi obili kola. Uzeli radio, kasetofon, navlake od krzna, sva četiri točka. Ja što sam najebo, nije niko najebo na svetu. Ja vi te lopuže, mamicu i mjebem, vešao da vise kao plakati. Da opominju narod. Pa nemamo mi toliko da može da se krade, nego tek da se živi, jel tako? Tako je. Pa ako budemo svi počeli da čerupamo te sirotinje, pa brzo ćemo da ugasimo sveću, jel tako? Tako je. E pa vidiš, zato bi ja svaku lopužu obeležio. Ko ovde bi ga obeležio? Ovde, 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 ovako, da se zna ko je, da se prepozna. Da više nikad ne može da priđe parama mamicu mu jebe. Izvinite, ja treba da siđem ovdje. Izvinite, samo nešto da pitam, molim vas. Izvolite. Hteo bih kredit. Kakav? Devizni. Koju sumu? Otprilike tako milijardu. Ne radimo otprilike, preciznu sumu. Onda milijardu. Koliko imate deviza? Gde? Na štednju. Pa nemam ništa. Pa šta onda hoćete? Pa hteo bih da uložim. Pa koliko? Pa to sam ja vas hteo da pitam koliko mogu da uložim. Treba da položite 5300 maraka banci. Prodate ih banci, popunite ovaj formular i dobijete milijardu u gotovom. Ako imate taj novac. A zašto mislite da ja nemam novac?
Jer i meni možda piše na čelu da nemam para. Druže, zadržavate nas. Zašto ja ne bi mogao da imam 5300 maraka kako da su to neke pare? Ako imate, dajte ih. Popunite ovaj formular. Ljudi čekaju. A pare? Šta pare? A gde su pare? Pojma nemam. Tašna je tu, a gde su pare? Vi mene pitate. Pa koga da pitam? Ajde, bolan čoveče, žurimo. Provite to, slobodite prostor. Samo sam hteo da pitam, ljudi. Preko reda. Pa znam, samo sam hteo da pitam. Aha, stigao sam te, lopužo. Narode, čorno mi Allah. Pa čekaj, čoveč. Pa čekaj, dobro sam zapazio kuc i ušao. Majku ti lopovsku. Ma pusti mi rever, evo ti Allah, jebote, Allah. Ma ljudi, nisam okrao, samo sam slučajno zamenio tašnu. Ma nemoj, mnogo si mi ti naivan. Pa pogledaj, vidiš da su potpuno iste. Jesu, samo u mojoj je alat, a u tvojoj prljavi peškiri. Zinulo mu dupe za moj alat. Nije te bre sramota da sa operisanim venama trčim za tobom. Dosta, dosta, ajde. Iz usta hoćeš leba da mi uzmeš. Puj! Izlazi, ajde. I ti. Tebi ja to javno vešao. Mamicu vam lopovsku. Izlazi. I ti. Izvorte ga. U želji da će se ostvari saradnja između naša dva kolektiva, a što je želja naši radni ljudi, s poštovanjem, direktor Srećko Šojić. Ljubim te u prstiće tvoje. Neka žena traži da je primite. A šta hoće? Privatno. Aha. Duša, idi ti kucaj malo, pa dođi posle. Dobar dan. Ja sam Persida Pantić. Pantić? Sida, supruga vašeg službenika Dimitrija Mite Pantića. Sedi, gospođo. Druže direktore, moj muž je preterano skroman čovek i smotan, znate, kad treba nešto za sebe da uradi. Situacija u našoj kući je dramatična. Taj kredit nam je hitno potreban. Koji kredit? Stambeni. Evo. Evo, vidite. Evo, to je taj stan. Vidite, eto, u tom malom stanu živi nas šestoro. Neko će tu da dobije infrakt, a u najboljem slučaju doći će do krvoprolića. Ja mislim da moj muž treba da dobije taj kredit. Gospođo Pantić, vaš muž u ovo preduzeće može da dobije samo otkaz. Kakav otkaz? Momentani otkaz! Gospode Bože! Hoćete viski? Da, ako imate. Nema, gospođo, nema! Vaš muž je načisto upropastio ovo preduzeće! Razjurio je strane partnere. Projekt je izgubio. I evo, sad nemamo viski. Od čega ćemo da živimo? Od šuške, gospodjo. Kakve šuške? Od plave i zelene šuške, gospodjo. Od devize, gospodjo. Koje devize? Gospodjo, puni ste s devize ko šipak. Znam. To odakle njemu devize? Pa kad nestanu projekti, a pojave se devize, ja samo mogu da se dosećam. Imate čašu vode? E, to imamo, gospodjo. Čašu vode, duša. Pa gde su mu te devize? Pa ako nisu u nekoj slamarici, onda su verovatno u nekoj švajcarskoj banki. Ne mogu da verujem. Pa ja sam sa svojim očima video. Ovaka tašna, puna sna slagane devize, gospodjo! Pa kako da on to meni ne kaže? Sprema tutanj. Molim? Sprema tutanj. Na jezero, gospodje. Na jezero. Koje jezero? Pa kogod je upropastio neko preduzeće, neće valjda da bega na Paličko jezero. Bega tamo na Ciriško. Eventualno na Ženevsko. To ćemo da vidimo. Thank you.
radite to? Nosimo. Ko vam je rekao da nosite? Direktor Žojić. Kuda? U računovodstvo. A na čemu ću ja da radim? Neće više da radiš, pod suspenziju si. Pa ljudi, tu su moje stvari. Povađene u ormanu su. Ajde, A da nećete možda i stolicu da nosite? Oćemo. Eve vam ga na. Diš. Oći da ostaješ? Neću. Mićo, naređenje, izvršenje. Iće. Mhm. Ne, to je... To je sređeno. Sređeno, bre. Sedi, Pantiću. Ja bih radije sedeo u svojoj kancelariji, ako može. Neće da može, Pantiću. Suspendovan si. Je li to zato što sam slučajno zagubio dokumenta? Da li je slučajno ili namerno, Pantiću, to će da ispitaju određeni organi. Da ih nisam možda prodao? Možda, Pantiću. Ja neću da govorim na pamet. Ali ćeš da laješ okolo. Pantiću, ti već imaš jednu opomenu pred isključenje zbog vređanja rukovodeće kadra. To si mi ti napakovao. E, a sad ću da ti napakujem isključenje zbog što si upropastio preduzeće. Ja upropastio preduzeće? Ti, Pantiću. Pa ti si nas doveo do prosijačkog štapa. Vola! Vola, bre, ne znaš da ubodeš. Ne možeš da telefoniraš dok ne gurneš prst u uvo. Pola familije si zaposlio preduzeće. Kad tebe vidim, odmah se setim Darvinove teorije. I za uvredu s tog Darvila. I za to će da odgovaraš. Pa dobro, šta ti hoćeš od mene, Šojiću? Pa trećinu. Kakvu trećinu? 10 milijardi u devizi. Šta je to? A otkud ti znaš da ima toliko? Brzo broj. Hoćeš trećinu? Mhm. I onda? Onda ću ja da poturim svoja lidja. Sve ću da svalim na ove Singapurćane i doviđenja. Pa ti si veliko đubre. I to đubre sam u stanju da progutam samo ako nađemo zajednički jezik, Pantiću. Ti si najveći ološ. Vređaj, Pantiću. Samo nemoj da pređeš određenu granicu, jer ja sam ovlašćeno lice. Ti si lopuža! I tu lopužu ću da progutam, Pantiću. Pa to su tuđe pare, Šojiću. Pa velike pare su uvek tuđe, Pantiću. Tuđe! Ja ću da ih vratim, ja sam pošten čovek. To je lepo, Pantiću. I treba da budeš pošten. Ne treba ići u krajnost. Alo, Šojić na telefonu. Ja sam. Zdravo, Đole. Ja čekam. Vidi, Đole, iskrsle su mi neke nepredviđene teškoće, Đole. Kakve teškoće? Singapurćani su mi pobegli, Đole, razumeš? Kako, bre, ne razumeš, Đole? Slušaj, Šojiću, ako misliš da i ti pobegneš, neće ti se isplatiti. Što, Đole, ja da bežim? Ma, Đole, molim te, ta mogućnost uopšte ne dolazi u obzir, Đole. Đole, samo da ti objasnim, molim te. Đole, u ovo preduzeće ima jedna velika budala, Đole. Gde su? Šta? Devize. Koje devize? Koji si smota? Šta ti je žena? Na Ženevsko jezero hoćeš, a? Šta je ovoj ženi, mama? Pa ne znam ni ja, prekjuče smo pravili veliko spremanje, a danas opet... Lopužo! Šta hoćeš od mene? Pare! Hoću ja u Švajcarsku! Sa tuđim parama, jeli? A šta ćeš ti sa tuđim parama? Da ih vratim! Kojim parama? Koje sam našao, mama. Jel one devize? Što su bile umotane? U što umotane? U peškir. Jel roze? Da, roze. Pa to se on dala Branku. Što si dala Branku? Pa da odnese s prljavim vešom na pranje. Muzika.
Dokle? Hadži Vasićeva 17. Samo brže, molim vas. Napolje. Šta napolje? Pa dva ćoška da te vozimo. Izlazi napolje. Što na... Bre, čale! Šta ti je, bre? Zajedneš! Molim vas, nešto sam zaboravio. Šta ste zaboravili? Donesite vi veš ovde, ja ću već da... Šta hoćete, čoveče? Pa sad sam vam dao veš na branje. Ja vas se ne sjećam, ja ne znam kad ste dali. Pa pet pola minuta! Nije tačno, pa, druži! Šta nije? Nije, evo, pa šta je? Počeću da ujedam! Izvinite, vrata su... Je li ovo stan Pantića, gospođo? Sad je malo pre izišao. Ovo je njegova tašna, gospođo. A? Zaboravio je tašnu u tramvaju, pa sam donio već. Ništa ti ja ne znam. Ali znam ja, gospođo. Tu piše, unutra, i dokumenta su tu. Ja sam ti, sinko, u ovoj kući za sve kriva. Da. Ja sam ti ovde i čorava, i blesava, i gluva. Ja, gdje da stavim, gospođo? Gde god hoćeš. Evo, izvolite. Doviđenja. Evo me, Đole, tačno u određeno vreme. Gde su pare? Tu su, Đole. Gde tu? Tu su, Đole, nema razloga za zbuđavanje. Da vidim. Piše, Đale. Dimitrije Pantić, Banatska 62. Šta je ovo? Adresa, Đale. Adresa gdje se nalaze pare 10 milijarde u devize. Sve zelen bađe, markice. A ko ti je taj Pantić? Jedna budala, Đale. I kod te budale se nalazi 10 milijarde. Jeste, Đale. Ima pare i za tebe i za mene, Đale. Šta je za tebe? A Đole? Molim? Pa dobro, trećina. Pa trećina, Đole, pa ne isplati mi se, Đole. Ne isplati mi se, stvarno. Evo vidi, to je plan stana, sve opisano. Šta je ovo? Pa sliko tašno, Đole. Da čovjek određenih mogućnosti ne pobrka. Ima samo duđe i da je uzme ovako, ko na tanjiru. Ćole, u glavi ti si njega, a meni uglađenost nalaže da se pozdravim s muzikom.
se muzika, svako li se skupljaju, zdrave se i pevaju. Ispod mojih prozora začula se muzika, svako Antiću, odakle vam tolika strana valuta? Pa, već sam rekao, druže... Lažeš, Antiću! Ko kaže da lažem? Ti si sistematski izupropaštavao ovu zemlju. Ja? Ti, Antiću! Tu! Antiću! Ti si izvršio razbojnički upad u devizni sistem ove zemlje. Ja? Vodite ga! Streljat će te, Antiću! Ja sam nevin. Ja sam nevin!
su vrata otvorena. Ovde u ovoj kući niko ništa ne zatvara. Sve će da nam pokradu. Da, opet sam ja za sve kriva. Samo ja, da. Neko se zaglavio unutra. A ne možete da pričekate? Ne mogu. Izvinite. Laku noć. Sad ću da ti kažem ko je zaglavio. Ajde, baš me zanima. Tvoj švaler. Koji švaler? Pa taj što je zaglavio na vrata kao lopov. Mojte vi bestraga, vi ste luda baba. Što me tako gledate? Vrata nisu zaključana. Šta je ovo? Pare, sinko, pare. Aha, vama je izvoda krenula, a? Ne ti ne! Meni u vojsci piše da ste riknuli, a? A ni kintu u pismu mi pošeljete. Ali to je tata pre neki dan našao. Gde našao? U tramvaju. I šta je sada bude? Sad će da ih vrati. Zdravo, čao. Zdravo, sine. Sin ti došli iz vojske čela, a ti ništa. Ako, sine, i to smo prebrinuli. Je li mi to? Pa ti to stvarno misliš da vratiš? A ti bi nešto zadržao, a? Ja bi zadržao sve. Slušaj, sine, tvoj otac je pošten čovjek i njemu je dovoljno i 10%. Koji 10%? Oni koji mi pripadaju kao poštenom nalazaču. Traže 20%. Pa ti misliš da ću ja da se cenkam, a? Ja mislim da ćeš ti sve da uprskaš. Uzmi ti, čale, svojih 10% odmah, a za ostalo se pogađa. Jel čuješ ovoga? Pa lepo ti kaže, dete. Što je sigurno, sigurno je. Ja mislim da ti odmah uzmeš svih 20%. Pa kako mogu da vaspitavam decu kad me ti kao majka miniraš? Šta si našao da ih vaspitavaš? Pa nego kada? Izvinite ako možda smetam. Pa sigurno smetaš. Ne mogu na miru da razgovaram sa rođenom ženom. Ja tražim Sotira Milivojevića. Ja sam Sotir.
A da niste vi možda izgubili ovu tašnu? Simka! Gdje se ne, već su pare! I sve su pare tu! Onda ću ušta da ti uguram! Nastani se! Porazno! Brane! Dođi! Legi mi na grudi! Da te poljubim, palati! Dobro, dobro, sad... Simka! Sve tu! Ostavite pare! Beži dalje para! Je li sve tu? Sve u paru. Ajde, idi lepo, spremi piće za našeg gosta. Jete, a gdje ste našli vi ovu tašu i ove pare? U tramvaju. Znao sam! Izvinite, molim vas, od kada sam izgubio ove pare, ovu tašu, u ovoj kući stalno neki nered. Zato, ajdemo kod mene, u moju kafanu na piće. Spasio će moći. Dođete pojeli. Ma dobro, već ste me izljubili, ne? Ajde, spasio će moći. Pred vama je, drugovi, predlog za isključenje Dimitrija Pantića iz naše preduzeće. Kao što znate, Dimitrije Pantić već ima posljednju opomenu zbog radi vređanja rukovodeće kadra. Pantić je suspenzovan. I kao takvom, njemu znači već vise noge. Ovdje imam sve upućene mi inkriminacije na moju adresu. Za Pantića je njegov rukovodilac, dragi moji drugovi, to jest ja, običan lopov. Đubre. Mafijaš. To sam ja za njega. To jest, ukratko, ološ. A vi znate moje poštenje. Ovdje su također i pretnje, koje su također upućene na moju adresu. Kaže, da ću ja da skiknem, riknem i završim drugovi u prdekanu. To su njegove reči, što se odnosi i na vas. Jer on tvrdi da ste vi ista bagra kao i ja. Zbog radi toga, ja sam pokušao s Pantića da nađem zajednički jezik. Da li se Pantić opametio? Ne, drugovi. Dok mi zapinjemo iz petine žile da iščupamo preduzeće iz ova govna, Pantić na svom radnom mestu čita erotski romani. I evo šta se događa. Prvo, navodno, zagubljava poverljivi projekti. Drugo, pred Singapurćani, jeste, pred Singapurćani, drugovi, istresa, ladan, burek i peškirići. I time upropašćava posao stoljeća. Odete po ime, brate. Da, ljubili ste me. Da nisi došao u posljednji tren, žena bi me ubila. Ja bih pre rekao da je bilo obrnuto. Pa moram da se branim, nisam ja mutan. A znaš ti, Boradu, da ja 30 godina sviram? 30 godina, Boradu, ja pravim i ovaj soliter. I to sve svoji moji 10 prstivi sa onom harmonikom. I to njoj nije dosta. Svirao sam na svadbama, na krštenjima, po kafanama, po školama, po ulicama, zavišu mi na grobi da sviram. Sad sam izlupan, Boradu, pogledaj, gađeri mi tanjirima, flašam. Vezivali me za drvo na opačke da sviram, ko slepi miš. Pod astancu me terali da sviram. Ajdemo. Ženo, bre, daj to piće! Ona više ne zna šta radi, opa, nije ni zašto. Pa nije ni čudo kad je mala pre bila u robcu. Koja robcu, bre? Ona, kad vidi pare, Boradin odmah izađe iz robca. Da li se Pantić možda kritički osvrće na samog sebe i svoji postupci? Ne, drugovi, on ne samo da se ne osvrće, već i nasrće na mene. I vređa! Jer mu se može, drugovi, jer je pun s devize ko šipak. E, da te poljivim jedan put u razeru. Znaš šta kaže za tebe? Da si bila u ropcu. A čim je videla lovu, ona izašla iz ropca. Znaš da me udarila jednim tučkom za meso po glavi, od tad sam počeo sve da zaboravljam. Evo, pre neki dan sam na željezničkoj stanici zaboravio torbu sa 350 miliona dinara u čekaonici. I celu noć je to stajalo tamo i niko nije uzeo.
Pa evo ja sam mama. Da, zašto? Zašto? Zato što je torba bila stara. Ovi što kradu, oni obično hoću da ukradu ove nove tašne, misle tu je lova, tu nema ništa. E, tu sam i ja zezno. Ajde, živjeli. Živjeli, brate. Ja bi sad morao... Šta? Da krenem, radim ujutru. Ma kako? Sve dolazi ovdje. Nema da ideš nigde odavde dok se ja tebi pošteno ne odušim. Pa, to je bila moja dužnost. Ma koja, bre, dužnost? Pokaži ovdje prsto šta hoćeš. Šta god hoćeš, evo. Hoće pare? Zašto vređaš čoveka? Što ga vređam? Ako si ti prost, misliš, svi su. Zašto sam ja prost? Ovo je gospodin čovek. Misliš da on crko za tvoje pare kao ti? Samo ga vređaš. Pa nisam ja baš toliko uvredljiv. Pa njemu da je stalo do tvojih para, ne bi ih ni donosio. Jel' tako? Pa sad ovaj... Da, svaki čovek ima neku svoju muku. Jes, tačno. Eto, ja na primjer ženim sina. Sina ženiš? Aha. Sina, za neki dan i onda možete misliti šta mi sve fali. Pa sve ti fali. Da, tačno. Tačno. I odjednom vidiš šta sve nemaš. Ja znam šta vi nemate, jaja. Kakva jaja? Prava prirodna. Ja ću da vam ih dam. Moje nosilje kljucaju po dvorižu. Da li ja imam jaja? Ovakva nemate. Žumanca ko sunce. Pa kad vam gospođa umuti tortu, vidjet ćete šta su prava jaja. Ima da vam zapakujem 30 komada. Najde, šta škrtariš? Spakujmo 60. Ali molim vas, ja imam jaja. Pa pusti, Rona, nema da je svašta. Daću tebi da se odužim na svoj način. Imaćeš na svadbi besplatnu muziku. Još se nije desilo da je Sotir Milivojević nekom svirao mufte. A tebi ću da sviram. Ima da vam sviram, dok svi ne popadamo. Dođete bolje. Može. Pa. Ažive. Sve dok su takvi, kao što je suspenzovani Pantić među nama, mi drugovi nećemo moći da krenemo napred. Od vas očekujem da kao pošteni radni ljudi, samoupravljači i članovi radničkog saveta u ovo preduzeće, sutra na glasanje budete na strani pravde i naši zajednički interesi. To jest, da tu vucibatinu najurimo jednom iz naše preduzeće. Živjeli! Šta je bilo? Šta si dobio? 60. 1000 maraka. Jaja. Šta jaja? Dobio sam 60 komada jaja. Kakvih jaja? Sveži. Za. Hvala. Pišite, većinom glasova Dimitrije Pantić isključen je iz preduzeće. Čuli ste, Pantiću. Na ovu odluku imate pravo žalbe, a sad molit ću, izađite. Donao sam trećinu, Šojiću. Koju trećinu? Koju si tražio. Spućaj ruke. Pantiću, udalji se da pređem na sljedeću tačku. Trećinu, Šojiću, od 10 milijardi. O kakve milijarde ovaj priča? O deviznim, Šojiću, na koje ti je zinulo dupe. I ovu inkriminaciju unesi u zapisnik. Kakvu inkriminaciju? Pa zinuto dupe, dušo. Evo, drugovi, zbog čega vi dižete ruke i isključujete Pantića. Na. Sreljko, šta se ovo događa? Pa rekao sam da s Pantića nešto nije u redu. Izvoli, otvori. Ajde, izvoli. Evo, drugovi! Evo! Piši! A zatim je ispred predsedavajućeg bacio torbu s jaja. S više komada jaja. 60 komada. 60 komada.
A sad, Pantiću, objasni drugovima kako si uspeo da 10 milijardi deviza pretvoriš u jajca. Objasnit ću kad ti objasniš kako si uspeo da 500 naših milijardi pretvoriš u govna. Ovo je vređenje, drugovi. Do govna svode takvi njemu slični. Naše pare i devize pretvaraće se u jaja i govna. Pa jer pišeš ovo? Pišem, pišem. A onaj projekat sa gostima iz Singapura napravljen je tako da Šojić i njegova mafija maznu lovu od našeg preduzeća. A zatim je prešao na kritiku svega postojećeg i vređanja celokupnog našeg dokazanog sistema. I dok ne uzmemo motku šake, drugovi, to govnjivu i ne najurimo ovakve, imat ćemo samo skupu kajganu. Jel pišeš? Pišem. Zatim je počeo s podstrekavanjem, narušenje poretka i pretio zgomnjivu motku. Gomnjivu podvuci. Pantiću, ovo ću da priložim u svoju žalbu. Pa će da vidimo di ćeš ti to da završiš. U prdekanu ili u ludnicu? U ludnicu, Šujiću. U ludnicu. U pomoć! U pomoć! Da ti ste bili! Ti u ludnicu! Majko! Ćao, Đole. Otko ti, Đole? Doneli smo ti tvoj deo, Šojiću. Trećina, Đole, pošteno. Jel ova taša? Ta, to, Đole, to. Ja sam iskreno iznenađen. Đole! Đole! Đole, ti se, može biti da si ti našao malo uvređen, Đole. Đole! Đole! Đole, ovi stvarno bio, Đole! Đole, ne daj, Đole! Đole, Đole, nemoj pojajca, Đole, molim! U pomoć! U pomoć! Đole, ne pojajca! Đole, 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 ne daj! To vidi ko nam je došao. Dobar dan. Zdravo, Pantiću, spasioče moj. Gospodin Sotir je došao da ti se obaška zahvali. Zdravo, Pantiću. Zdravo, ljudino. Poštenjačino. Ovdje ja te poljubim. Daj mi te tvoju časnu i poštenu ruku. Ej, čoveče, pusti mi ruku. Ju! Ne pusti ruku, jaj. Pošta pećinu, jaj. Nije ministar. Silesio, zašto tučete moga muža? Tvoja opomena. Kakva opomena? Da mi vrati pare. Zar ovo nije vratio pare? Nije, gospođo. Nego mi je smotao 30.000 i stavio svoj džep. Napaljam. Nije mi ništa. Maki mu ga, barabske! Čupi laparsko! Je li moguće da vam je uzeo 30.000? Maraka, gospođo. Krvavo zarađenih. Lepo je to zdipio i strpao u svoj džep. Majko, lopov! Šta radiš ti ovde, sine? Ima da ga pijem dok mi ne vrati pare. Odraću ga! Ja ću da zovem miliciju. Šta nam to vredi? Dok dođe milicija, njega će pokrije zelena trava zaborava mog. Vaš muž je ordinarno lopužo. Šta je on mislio? Sotir ovca. Sam ja alkoholičar, sam ja izlapotina, sam ja neka budala. Jebaću ti mamicu. Čupre, lopovsko! Gde odšoj? A ko si ti, sine? Ja sam Sotir zvani Đubre, stara majko. A, milo mi je. Dobar sam kolebac. Ali za krađu hoću da ubijem i da koljem.
Ne mislite, gospođo, da je Sotir Milivojević sisao vesla pa da tako rasipa Deutsche Marke po svetu? Ma sve će ono razjebem! Sve će ono razjebem! Fali ti 30.000 maraka, jel? Pa si došao nas da razjebeš. Šta je ovo? Revolver, Druškane. Sloni tu cevku, molim. Duga devetka ima da te izbušim, ko švajcarski sir. Gospođo. Likvidirat ću te ko besnog psa. Popišam ti se na marke. Dobro, pisaj, prijatelju, koliko hoćeš. Zbog ti tvojih usrnih maraka ostao sam bez posla. Došao si da me biješ u rođenoj kući. Vređaš me pred rođenom majkom i ženom. Pa neće valja zbog ti piši i mara kad se poubijemo sad. Hoću! Ja da raspalim! Udri, mama! Ko zna gde si zaturje tvoje pišljive marki pa si došao mene da biješ, a? Ma razvučit ću te koda lape! Bravo jedna! Slušaj. Slušaj. Nemoj. Neću. Slučajno da ti se desi. Neće. Da još jedan red promoliš nos u ovu kuću. Neću. Ubit ću te, ko besnu kuću. Ne, molite. Šta je bilo? Ko je to pucao, a? Tata, slučajno. Moralo je da pukne. Daj to. Ostata. Da me nabedi da sam uzeo pare. I još da te bije. Pa ko bre? Laže. Laže, u oči te gleda bre i laže. Kakih 30.000? 29.200. Ja sam brojala dva put. Eto. Šta je ovo? 10% ono što nam po zakonu pripada. Pa kad si to uzela? Pa na vreme, sine, na vreme. Ej, danas moraš sam da otmeš ono što ti po zakonu pripada. Pantiću! Pantiću! Pronađena su nam dokumenti.